Nedelja. Izvini ako zovem kasno. Ti znaš, čula si da sam... Znam. Nema praštanja bez suočavanja sa prošlošću. Šta ako dođe? Nema on luda za to. Zvaće me na posao. A nek zove. Nema. Kako nema? Ubili su je. Psihološka drama. S one strane. Zašto vi meni to radite? U nedelju u 8:05 uveče na RTV-u 1.